kuće suza neg na oko, tako i mi, dragi gledatelji, evo opet nas opet na Zaprešićkom placu. Gledamo ovo što li je, piše drvo magnolije, tako da ćemo mi u hladu Javora nastaviti dalje preko Semira do našeg placa i vidjeti što se događa ove subote. Više svečano obećam da više nikad neću reći stiglo je proljeće, jer evo proljeće stiže već 15. emisiju i dalje je hladno i dalje je zima. Ne znam je li to zbog pepela ili zbog čega je, ali ovo više stvarno nije normalno. Ali usprkos svim vremenskim nepogodama, mi ćemo napraviti emisiju kakvu nikad još nismo. Nećete vjerovati šta ćete danas vidjeti. Danas imamo toliko toga, čudo jedno. Idemo vidjeti kaj ekipa kupuje. Gospođo, kaj kupujete danas svega finoga? Lijepi mladi luk. Mladi lukić. Kaj budete uz njega? Vrhnje. To je za doručak? Je. A to se nekako tu satara zove? Ne, to se lijepo stucka, pa se počini lijepo i je ukusno. To je doručak? To je doručak. E, doručak. E vidiš, a ne ti. Ovaj sam će vape uvijek. To je za mlade naše. I mladi, da, to je. Znači, mladi luk za doručak, dragi gledatelji. Gospođa, vidim, troši pare nemilice. Na što se pare troše? Na luk i češnjak. Sutra za roštilj. A i roštilja će se? Da, naravno. A gdje je mesina? Mesina je sad u škrinji. Dakle, tikvice. Sam biš paro. Reste, to je neki intimni roštilj ili će biti nekakva ekipica? Obiteljski roštiljček. Koga peče? Peče ga moj muž i on slavi rođendan svoj. O, pa idemo. Pa ovo moramo zali sretan rođendan u ime televizije. Tajna dobrog roštilja je? Dobar pac. E, pa to, a pac je? Neće se od. Pac je puno svega. Tipa? Tipa povrće, sol, papar, malo nekakve vegetice i to, i onda se to stavi da malo odstoji jednu noć i drugi dan samo treba dobro macat suljem i roštilj ne mora biti loš. To je bio jedan mali glazbeni intermeco. Evo, na Zapričkom placu je puno poznatih ljudi, tako je s nama operna diva, gospođa Mira Vlahović. Idemo vidjeti kaj je Bona kuhala. Da vidimo čega je tako lijep glas. Dobro jutro, gospođa Mira. Kaj se jede fino danas? Pa danas će biti nekakva ribica. Da. Eto, sad baš biram šta. Što pravi pjevač je, da li se mora nekakva dijeta imati, ne, pazi se na prehranu ili... Pa znate šta, svaki ima nekakvi svoj stil, neki svoj režim. Ja se nekako više držim bijelog mesa, ribe, svinjetinu niti blizu. Znači svinja je prekrižena? Prekrižena. A sirova jaja i to? Ništa od toga, to su vam samo priče ovako, to ne djeluje. Znači nije u tome čar, ali dobro zvuči za ove mlade. Ništa. Sad ću vam voditi. Ma ne guli se, ovo se ovako jede. Nema, ja jedem i ovo. Nema, ja kad namolim, sve pojedem. Ja i naranđe jedem, sve. Lubenicu, u komadu. Cijelu, sa korom, svim. Gospođo, za kaj kupujete na ovom štandu? Zašto? Tu je mikrofon, da. Pa zato što volim od njega kupovati i Dobro mi je, povrće i sve što god ima cijelu godinu. Emi, jeftina je domaća salata, domaći radić. Kaj se još nudi u ponudi friškoga, kaj je stiglo? Friško, pa bilo je tu mladog luka, bilo je ove rotkve i tako, trenutno. Je sve u rastu. Evo, dragi gledatelji, ako niste znali, nalazimo se ispred jednoga drveta, slobodno, ovo je već drvo. Ako ne znate što je to, to je jorgovan. Sad ćemo probati saznati da li ljudi znaju što je to. Gospođo, oprostite, znate kaj je to? Jorgovan. Evo, zna. Znači, mi ko ne zna. Meso ugljen, žar je plamen. I na nebu gledam glista. List do lista, ne znam baš tekst, ali bitno da je jorgovan, ajmo dalje sad znavati.
Mir Dita Šok. Mir Dita. Da li znaš što je ovo? To je karanfil. Bravo, dobio si jednu jabuku. Ne, vratno. Dobro jutro, gospođe, znate kaj je ovo? Jorgovan. Bravo, evo vidite, ovo je ovdje, da je, kaj si rekao, karanfil? Evo vidite, evo. Ne znaju. Ma ne znaju Zagorci ovi šta je to, mi se prestražite. Dobro jutro, gospodin Kosovac, susjed, poštovanje, kaj se kuha fino danas? Pa danas mi žena kuha nešto, neku zmešanciju, zelje na kockice, pa meso unutra, pa krumpir, pa mrkvica i ono, ne znam kako to zove. Već se prepao da ne bu mesa. Da, pa ima meso, ima meso, ima svinjeti na kuhanju. Pa ja sam zadužen za hodanje i gledanje, onda ako nešto mi se sviđa, onda to kupim. Hoćeš ti šparogu jednu da ti kupim? Može jednu šparogu. Evo. Evo, to se inače peče sa janjetinom. Naime, ne, mogu vam reći lički recept kako se rade kod nas u Liki šparoge. Kaj je to? Vlasac, evo i vlasac. Gledaj kako je lagan. Znači, janjetina, šparoge na lički. Uzme se kila šparoga, prvo se založi, znači, žeravica, uzme se kila šparoga, baci se na žeravicu, kad izgore makneš to i staviš janje peć. Evo recimo. A ima i hobotnica na lički. Uzmeš hobotnicu, uzmeš janje, naravno nasoli se janje, sve se stavi. Uzmeš hobotnicu, baciš psima da se igraju, da ti ne smetaju dok se peče janje. Imamo jednu tetu s puno vrećica. Teta, kaj ste svega kupila? Kaj sam kupila? Sira, vrhnja, mesa. Kaj za ručak danas fino? Bolognese. E, da vidim sad da znate bolognese dela, kako ste delali? Zdistati luka, gore faširano, malo origana, paradajza na kockice i to je to. I koliko to traje prilike? Ma koliko, 45 minuta. Ne. 2,5 do 3 vure. Ma da. Da. Probajte da poslušajte, lagano. Ozbiljno. Ako ćete pravi bolognese dobiti, 2,5 sata minimum. Dobro, probat ćemo. Probajte da pod laganini, uzmite si knjigicu, nekako i polako. Dobro.